Neiskorišćen prostor na gornjem spratu glavne zgrade Doma zdravlja u Staroj Pazovi adaptiran je u konferencijsku salu za kojom je potreba postojala već godinama. Deo terase je zajedničkim sredstvima Doma zdravlja i opštine Stara Pazova zatvoren i klimatizovan, čime je dobijena prostorija za sastanke i predavanje. Iako se to na prvi pogled čini da nije vezano za pacijente, edukacije zdravstvenih radnika su veoma bitne kako bi se unapredila zdravstvena zaštita, istakao je dr. Aleksandar Omerović, direktor Doma zdravlja. Ova sala je jako vezana za pacijente jer u ovoj sali mi stičemo sva potrebna znanja i dopunjujemo ono što već znamo. Kontinuirana medicinska edukacija zdravstvenih radnika je izuzetno važan proces koji traje čitavog života jer svaki lekar i svaka medicinska sestra mora svakodnevno da se usavršava. Medicina napreduje na svim svojim aspektima, a da bi se usavršili moramo da imamo određeni prostor u kome ćemo primiti ta znanja. Ovo će svakako doprineti napred ustanove i kvalitetnijem radu, a u saradnji sa opštinom i dalje će se raditi na opremanju i renoviranju, rekao je predsednik opštine Đorđe Radinović. Ja uvek to kažem i ističem da svi smo spremni da kažemo da je zdravlje najvažnije, a u principu da se tako ne ponašamo, ali evo lokalna uprava i Dom zdravlja na čelu sa rukovodstvom i doktorom Merovićem, zaista u prethodnom periodu se trudimo da iz godine u godinu, iz meseca u mesec, nešto doprinosimo na tom planu, odnosno da osvežavamo opremu koja je potrebna za dobar rad Doma zdravlja, kako opremu, tako i prostor. Predsednik opštine je, pored dobre saradnje lokalne samouprave i Doma zdravlja, istakao kvalitetan rad ove primarne zdravstvene ustanove. Na svakom mestu, zaista u mnogim republičkim i pokrajinskim institucijama koje su i nadležne i nisu nadležne za rad domova zdravlja, Staropazovački dom zdravlja je uvek negde istaknut na prvu, negde u samom vrhu među prvima, kao jedan od boljih domova zdravlja, nego stabilnih domova koji finansijski i u svakom drugom smislu jako stabilno posluje, radi u naravnu interesu građana i opet kažem, jer zaista moramo da vodimo računa o zdravlju. Pored toga što pruža kvalitetne usluge, Pazovački dom zdravlja je jedan od samo dva u Vojvodini koji pozitivno posluje, ističe direktor, što je rezultat dobrog planiranja, a u narednom periodu u planu je obnova voznog parka i medicinske opreme. Brojni aparati koje treba zanoviti, neki od njih završavaju svoj radni vek, jer rade po 20-30 godina, prosto ciklično dolazi do potrebe za zanavljanjem i mi imamo plan, jer bez dobrog plana vi prepuštate sebi da vam otkazuje aparat za aparatom i to nećemo da dozvolimo, sve službe moraju da rade i radimo na tome da planski zanavljamo određenu aparaturu. Konferencijska sala u kojoj su predavanja i kolegijumi već počeli da se održavaju je i prostorija u kojoj je deo istorije Doma zdravlja. U njoj se nalaze fotografije dosadašnjih direktora, ljudi koji su ostavili svoj rad i deo života u ovoj ustanovi.